Manji kadencu pivka, jednu brzinu niže. Manji asistenciju možda bolje. Ne, ne može bez turba. Neće bez turba moći, ali pre... Skroz nisko. Opa, šta se neki zašrotalo? Dečko, gotovo, dosta. To je sad turbo desno. To je turbo desno, da. Šta je bilo? Nemam pojma, opet. Danas sam spjao po jednom vrlo vremena.